Poštovani gledalci Sezam Produkcije, dobroveče i dobrodošli u našu emisiju. Kao što znate, Sezam Produkcija često ide po inostranstvu, širom naše dijaspore, posećuje naše kolege pevače, muzičare, naše privrednike i sve to, evo, pokušava vama da prikaže da uživate kao što i mi uživamo ovde zajedno sa njima. Večeras imamo veliku čast i zadovoljstvo da smo u domu jednog našeg dobrog Sezamovca, vrlo značajnog za našu muzičku kuću i jednog velikog mog prijatelja koji je izdao svoj posljednji CD u Sezam Produkciji. Večera se nalazimo u Karlsruheu, u kući, u domu našeg Sezamovca, Safeta Šabanovića Šabija, koji je izdao svoj posljednji CD za našu kuću i ulepšao našu muzičku priču. Šabi, dobrodošao u našu muzičku emisiju. Hvala, direktore, dobrodošao u moj skromni dom. Hvala, pa dobro, dom nije baš skroman, ima ovdje puno lepo toga da se vidi. Kao što rekao, mi smo u Karlsruhe u Nemačkoj. Šabi nam dolazi iz nekadašnje bivše Jugoslovenske republike Makedonije. Iz kog grada, tačno? Pa ja dođem iz grada Tetovo. Dobro, gledalci neće zameriti, pošto je tvoj materni jezik makedonski. Malo, eto, u komunikaciji, ako bude neki grešaka gramatički, što je sasvim normalno, ali evo, Šabi sasvim dobro govori nekoliko jezika, ali tako? I peva. I pevam, tako. Na romskom, na makedonskom? Romskom, makedonskom i srpskom. Da. Šabi, tvoja karijera je zaista na jednom zavidnom nivou. Pre izdanja koje smo mi izdali u Sezam Produkciji, koliko imaš, našli tačnu evidenciju, koliko CD-a, kaseta, ploča si izdao? Pa mogu da kažem skoro 24 albuma. 24 albuma, svaka čast, pa to boga mi i neke zvezde koje imaju zaista zavidne karijere, nemaju za sebe. Kad je prva izašla? Pa moj prvenac album sam izdao za Jugodisk Beograd. Koje godine tačno ne znam, mislim da 88. 89. Ko je izdao? Ko ti je radio na tom CD-u? Na toj ploči zapravo? Na toj ploči je radio moj pokojni drug Tiho Staminković Tiha. On je uradio muziku, aranžmane, a ja sam napravio tekstove. Sarađivao si sa mnogim poznatim muzičarima, sa našim Feruzom Mustafovim, tako, ko je iz Makedonije nije sarađivao sa Feruzom, taj kao da nije ni radio ni svirao. Kako je dalja karijera išla posle snimanja prvog albuma? Pa prvi album kad sam snimio, već bio sam iznenađen. Kad izdošao album, počeo sam malo više da sviram, počeli su svako da me zovu po svadbe, po kafanima. I tako je počela moja karijera još bogatija. Da, i onda je naravno nastavak karijere usledio i sviraš neki instrument koliko ja znam? Da, sviram harmoniku, synthesizer. Pesme koje si snimao, jesi sam komponovao ili si od drugih dobijao? Jeste, sam komponirao pesme. Radio si i za druge ili samo za sebe? Posebno za sebe sam radio, možda i za drugove sam dao, više za sebe. U tako bogatoj muzičkoj karijeri vjerojatno si pevao i sarađivao sa mnogim renomiranim poznatim zvezdama. Evo, prilike da nam kažeš i pohvališ se možda sa kim si sve to radio, sarađivao. Pa jesam radio sa, mislim, popularnim pevačima. Prva je bila Amela Zuković, Muharrem Serbezovski, Ajnur Serbezovski, pokojni Ipče i tako dalje. Ono što ja mogu da primetim, a sigurno su primetili i mnogi slušalci koji prate tvoju muziku i tvoje pesme, da posebno preferiraš stil jednog pevača. Evo, ti nam reci o tome nešto. Pa kao prvo, ja sam pravi romski pevač. Ali evo, kad je došlo vreme, već bila je neka pevačica iz Sarajeva, zvala se Sanela, mislim, tako. I ona mene mi rekla, slušaj Safete, pa ti pevaš, kaže, kao Sinan. A ja nisam čuo za Sinan Sakić, ko je, šta je. I kad mi ona poklonila jednu kasetu od Sinana Sakića, kad sam čuo Sinana Sakića da stvarno pevač, vrhovni pevač, i od tad sam zavoleo njegove pesme i počeo sam da pevam već narodne pesme. I zovu te makedonski Sinan. Tako je, da. Da, evo, mi ćemo sada čuti jednu pesmu, dragi gledoci. Pa evo, vi procenite da li je to zaista tako kao što ljudi pričaju, da Šabi zaista svojom interpretacijom podsjeća na našu pokojnu zvezdu i legendu Sinana Sakića.
mi ljudi niko da odlaziš njoj. Ženi što mi nekad beše u životu sve, ženi što mi niko sve odnese. Odnela je sreću samog praga, ogradila tugom život moj. Preklinjem te, druže stari, ne idi, ne idi stari, a to ona zna. Zbog toga te Miko zove ona. Odnela je sreću samog praga, ogradila tugom život moj. Preklinjem te, druže stari, ne idi, ne idi njoj. Evo, poštovani gledalci, čuli ste kako makedonski Sinan peva Sinanove pesme, a mi nastavljamo razgovor. Kao što rekli smo, nalazimo se u domu Safeta Šabanovića Šabija, našeg Sezamovca, koji živi ovdje u Nemačkoj, u Karlsruheu. Šabi, kako je tebe život iz jednog malog makedonskog mesta Tetova naneo ovdje u Nemačku, u Karlsruhe? Pa eto, rešili smo ja i moja žena da dođem ovdje u Njemačku. Evo, skoro sam ja 30 godina u Njemačku. Pa snimio sam još jedan album u Njemačku. Počeo sam da radim, da sviram, da pevam. I tako su me upoznali ljudi. Ostao da živiš ovdje? Ostao sam da živim ovdje u Njemačku. E, kad smo pomenuli tvoju lepšu polovinu Eli, gazdaricu našu večeras, koja nam evo skuvala lepu kaficu, moram da se pohvalim da je bogata trpeza bila za ručak ovdje, evo sada uživamo uz kaficu, voćkice, pićence. Eli je motor, pokretač i tvoja energija, osoba koja te ceo život podržava i daje ti snagu da istraješ i da se baviš ovim najljepšim zanimanjem, je li tako? Tako je, tako je. Mora da priznam, da budem iskren, jer ona je bila inicijator što sam počeo ja da pevam i da produžim sa muzikom. Ovdje u Njemačku. Ovdje u Njemačku, da. Naravno, ona te podržava. Ja imao sam zadovoljstvo veliko da upoznam Eli i da provedemo određeno vrijeme zajedno sa vama i u vašoj porodici i u druženju našim i na našim snimanjima. Zaista treba zahvaliti Bogu na takvu ženi, na takvoj ženi koja te prati i koja ti je desna ruka u svemu i, kao što rekao, pravi motor, pokretač. Pa ona je moje bogatstvo. Tako je. Mi smo pokušali da je dovedemo pred kamere, ali ona je otišla u drugu prostoriju i teško će biti večeras. Pa, teško, teško. Ali provoćemo nekom drugom priliku. Da bi, eto, karijera je počela ovdje u Njemačkoj i ovdje si izdao još jedan CD, je li tako? I za koju kuću si to izdavao? To sam izdao za kuću Rekord Senator. Rekord Senator. Pa iz Makedonije kuća. Iz Makedonije, da. Pozdravljamo naše kolege iz Rekord Senatora. Imamo saradnju određenu sa njima, mi i Sezama. I onda, eto, desila se situacija da smo se nekako
putem internet mreže mi upoznali, je li tako? Tako, evo, ja sa zadovoljstvo i ne zadovoljan, prezadovoljan sam od tebe Sezam, od produkcije Sezam i neću da menjam. Da, evo, poštovani gledalci, mi smo se tako sasvim slučajno povezali preko Facebooka, upoznali, počeli prvu saradnju, mogu da kažem da sam za ovih, boga mi, već 4 dobrih godina kako sarađujemo intenzivno, možda i malo više, čak isto tako prezadovoljan saradnjom sa tobom, Šabi, profesionalizam, preciznost, reč, kvalitet, to je ono što te odlikuje i ja te molim da takav ostaneš i sam, a i da budeš pokaz mlađim generacijama kako se ponaša čovjek na estradi, kako se pojavljuje pred publikom, kako se peva i kako se ponaša u jednim profesionalnom poslovnim odnosima. Tako da znaš da su ti vrata naše kuće doživotno otvorene. Hvala, duži direktor. Evo, sada da malo pokažemo taj CD koji je 2015. godine izašao. Evo ovako, poštovani gledalci, to je album Ovo je noć posljednja za nas, Safet Šabanović Šabi, naš lep znak u ćošku ovog CD-a. Evo ovdje imamo Šabija i tu imamo 16 pesama. I pravi je trenutak da mi čujemo jednu pesmu, evo, po tvom izboru odavde, šta bi želo da mi, evo sada, čujemo i vidimo. Evo, Zar ja sreće neću imati nikada, Safet Šabanović Šabi i naravno, najbolji sa najboljima, Sezam produkcija. Oh,
Sad ću tebe ja da zaboravim. Sad se pita zašto smo se rastali. Oh, sad ću tebe ja da zaboravim. Sad se pita zašto smo se rastali. Zar ja sreće neću imati nikada? Ja se pitam zašto smo se rastali. Ja se pitam zašto smo se rastali. Moje ljubavi, zar ja sreće neću imati nikada? Ja se pitam zašto smo se rastali. Ja se pitam zašto smo se rastali. Moje ljubavi, zar ja sreće neću imati nikada? Ja se pitam zašto smo se rastali. Ah, ja se pitam zašto smo se rastali. Moja ljubavi, moja ljubavi, moja ljubavi. Dragi gledoci, evo upravo ste pogledali pesmu Zar ja sreće neću imati nikada. Ta je pesma na CD-u Safeta Šabanovića Šabije, koja je 2015. godine izašla u Sezam produkciji. A evo, pre nekoliko dana u Sezam produkciji izašao je Koktel 14 i na njemu se nalazi jedna pesma našeg večerašnjeg gosta Šabija. I to je pesma koja se zove, znači, Zar ja sreće neću imati nikada. To je upravo pesma koju smo ponovili na CD-u, a koja je bila i na njegovom solo CD-u. Međutim, nešto novo se krčka u domu Safeta Šabanovića. Nove pesme se rade intenzivno, je li tako? Aktivan si, spremaš nove pesme? Da, da, ako Bog da, do godine na novi album biće jedna lepa, prelepa pesma koja nosi naslov Dva druga kod dva brata. Duja mala. A ja imam veliku čast da je ta pesma posvećena i našoj saradnji, gde se i moje ime pominje tu, i zaista sam presrećan kada eto tako neko priznanje dobijem od svojih prijatelja, od svojih kolega. Zaista sam ponosan na sve to. Mi ćemo na kraju emisije čuti tu pesmu. A da popričamo malo o tom novom materijalu, kaži mi Šabi, ti sa istim saradnicima to spremaš, tako kao i ove zadnje pesme što si radio? Da, da. Hoćemo da ih pomenemo. Ko su oni? Ko ti pomaže u upravljanju pesama? Kao prvo, pesme sam radim. Sam tekstiram sve. Muziku kao prvo svira moj drug, prijatelj, Sevim Astanovski iz Prilepa. Evo, da ga pozdravim, njega i njegovu familiju, i njegovog brata Ajnura koji svira na saksifonu, jedan veliki majstor. I to je to. Da, muzika i tekst Safe Šabanović Šabi, očekujemo to u Sezam produkciji, je li tako? Kažeš, on je u Prilepu, Prilep je blizu Ohrida, često si u Ohridu, je li tako? Da, da, često, često. Pa, supruga Elije iz Ohrida? Jeste, Elije iz Ohrida, da. Bili smo gosti i tvoji u Ohridu dole, prelep apartman u centru Ohrida, i evo baš mogu da se pohvalim da smo se leto fino družili dole u Ohridu. Ja volim puno Makedoniju, Ohrid je i posle nekoliko gradova koje volim da posećam, jedan od mojih omiljenih gradova, gde sam i bio u vojsci, i evo, evocirali smo uspone, vodio si me svuda po Ohridu i ljudi te dole prepoznaju i znaju. Tako je, tako je, tako je. Baš čast mi je bilo sa mojom direktorom da šetam niz Ohrid, svi me gledaju, o, Šavi, Žarko, za mog direktora, kažu, pa poznaju nas dosta. Tako je, i mi pozdravljamo sve Ohriđane i sve dobre ljude širom Makedonije. Tako i ja isto, pozdravljam se. Za kraj, evo, vidjet ćemo i pesmu o kojoj smo pričali, Duja mala.
Sardu i Prala, za one koji ne znaju romski, dva prijatelja kao dva brata. Tako, dva druga kao dva brata. Tu se pominje i naš Feruz Mustafa. Ali Feruz, pa zna se, bez Feruz ne ide. Ne ide, ne ide. Ništa, evo ja se zahvaljujem sad da pogledamo i ovu pesmu i da pozdravimo sve gledaoce koji nas znaju. Ostanite uz Sezam produkciju, uz televiziju najbolju i naravno uživajte u pesmama Safeta Šabanovića Šabija, a za sljedeću godinu mi vam spremamo veliko iznenađenje i novi CD. Pa. Za harmoniku